Dobro, pamtite poraz na kraju, u poslednjim sekundama. Pa dobro, ovo je bila mesec dana pauza takmičarska, sigurno smo suželjali utakmica, posebno ove protiv Zrenjanina. Oni su nas dobili maltene u poslednjoj sekundi, tako da mi je to i motiviše da ih pobedimo sada u gostima. Neće biti sigurno jednostavno, oni imaju petoricu iskusnih igrača, ali da ćemo sve od sebe, naravno, idemo da uzmemo dva boda tamo. Kakva atmosfera u ekipi posle pauze? Uvijek je dobra atmosfera. Nama je ova pauza došla možda u neznanom trenutku jer smo prvog dela sezona igrali jako dobro i pored tog poraza protiv Užica, ali sama igra je bila jako dobra, tako da trudit ćemo se da nastavimo tako i onda.